Ruske bezbednosne agencije užurbane su poslednjih nekoliko meseci sa planiranjem krvavog ubistva u kumovskom stilu radi izbacivanja političkih protivnika sa Zapada, tvrde dva najčitanija britanska tabloida. Popularne novine Sun and Mirror objavile su senzacionalističke navode tokom vikenda, u kojima je rečeno da predsednik Rusije Vladimir Putin kuje planove za postpandemijsku atentat listu, na kojoj je šest meta koji žive u Britaniji. Bivši oligarh iz Jeljcinove ere, Mihail Hodorkovski, i nekadašnji moskovski kapitalista, Bill Browder, navodno su predviđeni za ubistvo od strane FSB-a i SVR-a, ruskih domaćih i stranih obaveštajnih agencija. Christopher Steele, analitičar MIA-6, koji je sastavio dosije anonimnih izvora, navodeći da su moskovski sablazni imali kompromat na bivšeg američkog predsednika Donalda Trumpa, takođe je očigledno među onima na listi. Međutim, može se pokazati da se priča temelji na neznatnijim izvorima nego što se čini da su zapadni mediji spremni da priznaju. Sun tvrdi da otkrića dolaze direktno iz usta ruskog obaveštajnog zvaničnika, ostavljajući čitaocima da zamisle da je obrnuti lik modernog tipa Kim Philby-a prekršio njegovu tišinu. Kako Mirror objašnjava, anonimni navodni sablast u srcu strogo poverljive operacije navodno je preduzeo složene mere, uključujući stavljanje poruka na USB stikove i korišćenje prepaid mobilnih telefona za komunikaciju sa Zapadom. Jedini dokument objavljen u prilog navodima je nesretni, neobično sročen i ručno redigovan odlomak u kojem izvor insistira da zavera dolazi direktno od predsednika Rusije Vladimira Putina. Ova hladnoratovska spletka napravljena je za sve strance s obzirom na to da je izvor odlučio da odbaci jednu od navodnih meta šeme, rekavši visokom pojedincu da su spremni da vas potpuno ućutkaju. Preduzmite mere predostrožnosti da biste brzo promenili prebivalište, čak i samo privremeno. S obzirom na komunikaciju ogrtača i bodeža, ne postoji način da se nezavisno proveri da li je izvor zapravo službenik za bezbednost, a ne, na primer, internetski prevarant ili teoretičar zavere. U izveštajima se nalazi i neobično upozorenje da se u Irskoj okuplja tim crnaca iz OPCA, spreman da pređe u Britaniju da izvrši plan. Nejasno je zašto Smaragdno ostrvo je najbolje odredište, s obzirom na to da direktni letovi iz Rusije nisu funkcionisali većinu godine tokom pandemije. Takođe je moguće da bi novo pridošla grupa elitnih ruskih atentatora koji nose snajperske puške u kovčezima za violinu štrčala u zaključanom Dublinu. Uprkos nedoslednostima, neobično saopštenje izazvalo je negodovanje na internetu. Barem jedan od onih koji su navedeni kao meta takođe je, što nije iznenađujuće, izrazio zabrinutost. Međutim, na osnovu nepostojane prirode pretpostavljenog curenja, čini se malo verovatnim da treba da promene imena i još uvek se kriju. Inače, prema najnovijim bezbednosnim analizama i prognozama, u Londonu smatraju da Velikoj Britaniji najveća opasnost preti od Rusije. U Moskvi odgovaraju da taj strah nije realan, već je deo hladnoratovske propagande i traženja opravdanja za povećanje vojnog budžeta. Naime, Velika Britanija namerava da poveća svoj atomski arsenal i da ima 260 atomskih bojevih glava. A pre samo desetak godina, Britanci su bili odlučni da smanje broj atomskih glava sa 225 na 180. Ali koliko sada imaju atomskih bojevih glava u Londonu,
to ne žele da saopšte. U spomenutoj britanskoj analizi se kaže da je povećanje broja atomskih bojevih glava opravdano jer su neke države u velikoj meri povećale svoje atomske arsenale. One investiraju u nove atomske tehnologije i prave nove atomske sisteme za vođenje ratnih operacija, što se vidi iz njihovih vojnih strategija i doktrina, kao i političke retorike. Jasno je da Britanci pod formulacijom neke zemlje podrazumevaju sasvim jasno Rusiju i Kinu. Vojni analitičari kažu da je Velika Britanija u ranoj fazi razrade nove atomske glave balističkih raketa, koje bi bile smeštene u podmornicama. Maksimalni domet sadašnjih raketa kojima su naoružene britanske podmornice je 11.500 km. Sve postaje jasnije kad se zna da u britanskom parlamentu sada govore da Ministarstvo odbrane ima finansijske probleme, bez obzira na to što im je obezbeđena znatna suma novca za modernizaciju oružanih snaga. Parlamentarci govore da bi u periodu do 2029. godine mogla da se pojavi rupa u vojnom budžetu od oko 17 milijardi funti. Vlada Borisa Johnsona je obećala da će u naredne 4 godine za vojne troškove dati dopunskih 16 milijardi funti. Za povećanje vojnih troškova najefikasniji put je da se ubedi svoja javnost kako postoji opasnost od agresije sa istoka, da su odnosi između Velike Britanije i Rusije loši poslednjih godina, dobro je poznato. Ambasador Rusije u Londonu, Andrej Kelin, kazao je da su politički odnosi Moskve i Londona praktično mrtvi i da je sačuvana samo trgovina i kontakti u sferi kulture. Inače, diplomatski odnosi te dve zemlje imaju tradiciju oko 450 godina. Bili su razni periodi kada smo bili neprijatelji ili saveznici, ali sada u Moskvi ne razumeju razloge neprijateljskog odnosa Londona prema Rusiji, istakao je ruski ambasador u Londonu. Ovo danas je najniža tačka u odnosima Rusije i NATO-a od kraja hladnog rata, izjavio je zamenik ruskog ministra spoljnih poslova Aleksandar Gruško, dodajući da je svaka konstruktivna saradnja sa Moskvom zaustavljena i da ne postoje pozitivni elementi u njihovim odnosima. Podsećanja radi, vlada Velike Britanije ozbiljno je pocenila rusku pretnju i neophodnu reakciju na nju. Bio je zaključak tokom prošle godine Britanskog parlamentarnog odbora za obaveštajni rad i bezbednost. U dugo očekivanom izveštaju o ruskim aktivnostima u Velikoj Britaniji navodi se da vlada zaostaje u reagovanju i da mora hitno nešto da preduzme. U izveštaju se tvrdi i da vlada nije uradila ništa da bi istražila rusko uplitanje u referendum o izlasku Britanije iz Evropske unije. Rusko ministarstvo spoljnih poslova nazvalo je ovaj izveštaj rusofobnim. Iz Downing Streeta broj 10 saopšteno je da je vlada do kraja svesna značaja i trajne pretnje koju predstavlja Rusija. Istraga odbora pokriva brojne teme, uključujući kampanje dezinformacija, sajber taktiku i ruske iseljenike u Velikoj Britaniji. Većina krajnje osetljivih detalja nije objavljena iz straha da bi Rusija mogla da iskoristi dokaze da ugrozi Veliku Britaniju. Odbor je saopštio da je ruski uticaj u Velikoj Britaniji nova normalnost i da je Velika Britanija prioritetna zapadnjačka obaveštajna meta za ovu državu, odmah iza NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država. Član odbora Stuart Hosi rekao je novinarima da je vlada skrenula pogled sa lopte zbog usredsređenosti na kontraterorizam. Vlada je katastrofalno pocenila reakciju
koja je neophodna za rusku pretnju i pokušava da nadoknadi izgubljeno vreme, naveo je on. U izveštaju se još navodi da je Velika Britanija očigledno meta kampanja za širenje dezinformacija oko izbora, ali da je ovo pitanje predstavljeno kao vruć krompir i da ni jedna organizacija nije preuzela vođstvo kako bi se njime pozabavila. Takođe, u izveštaju se kritikuju obaveštajne agencije zato što ništa nisu preduzele tokom referenduma o Evropskoj uniji, uprkos tome što je postojao kredibilan komentar otvorenog koda. To je, ističu, jasno sugerisalo postojanje ruskih kampanja za vršenje uticaja, još tokom škotskog referenduma o nezavisnosti 2014. godine. Kaže se i da je vlada tek sa zakašnjenjem shvatila stepen pretnje koju Rusija može da predstavlja. To se dogodilo tek posle operacije hakovanja i curenja informacija protiv demokrata tokom američkih izbora 2016. godine, navode nazvavši to preokretom u igri. Da su relevantni delovi obaveštajne zajednice sproveli sličnu procenu pretnje pred referendum o Evropskoj uniji, nezamislivo je da ne bi došli do istog zaključka o ruskim namerama, što bi onda moglo da ih navede na delovanje koje bi zaštitilo proces, saopštio je odbor. U izveštaju se dodaje i da kompanije u čijem vlasništvu su društvene mreže drže ključ, a opet ne igraju sopstvenu ulogu, dodajući da bi vlade trebalo da imenuju i osramote one koji propuste da preduzmu neophodne korake. Hossi je rekao i da niko iz vlade nije želeo da priđe ni motkom pitanju ruskog uplitanja u izbore. Izveštaj pokazuje da niko u vladi nije znao da li se Rusija uplitala ili želela da utiče na referendum, jer nije želeo da zna, kaže on. Britanska vlada je aktivno izbegavala da traži dokaze ruskog uplitanja. Ministar spoljnih poslova Dominic Raab kasnije je rekao na konferenciji za štampu da vlada kategorički odbija ovu tvrdnju, rekavši da je to samo komentar jednog poslanika iz odbora. Vlada je također odbacila poziv odbora za sveobuhvatnu procenu obaveštajnih agencija o mogućem ruskom uplitanju u referendum iz 2016. godine, rekavši da nije videla nikakve dokaze uspešnog mešanja. Ovaj izveštaj možda nije ono što su neki očekivali, ali je i dalje osuđujući. Mnogi su očekivali da odbor ponudi konačan odgovor na pitanje da li je bilo mešanja u političke događaje kao što je Brexit. Umesto toga, on kaže da je problem u vladi, a da se obaveštajne organizacije nisu čak ni bavile ovim pitanjem. Britanska obaveštajna služba je, makar poslednjih nekoliko godina, odbijala da se meša u bilo šta što deluje politički i ophodila se prema pitanju pokušaja zaštite demokratije kao prema vrućem krompiru. Ali kad se sve sabere i oduzme, odbor smatra krivom vladu. Uopšteno gledano, iznete su ozbiljne tvrdnje o neuspehu Velike Britanije da se pozabavi širenjem ruskog novca i uticaja tokom dužeg vremenskog perioda. A tu je i hitan poziv za usvajanje novog zakona koji bi se bavio aktuelnim izazovima. U izveštaju se optužuje i niz različitih britanskih vlada za dočekivanje ruskih oligarha raširenih ruku zbog ulaganja koje su doneli. Odbor je saopštio da je vrlo malo pitanja postavljeno, ako uopšte, o poreklu ovog pozamašnog novca, sa posebnim osvrtom na britansku šemu dobijanja vize preko ulaganja, tržište nekretnina, pravosuđe i firme za odnose sa javnošću. Mnogi Rusi sa veoma bliskim vezama sa Putinom, koji su dobro integrisani u britansku poslovnu i društvenu scenu, prihvaćeni su samo zato što su bogati, navode iz odbora.
U izveštaju je izražena zabrinutost zbog veza ovih imućnih Rusa sa domom lordova. Vredi istaći da brojni članovi doma lordova imaju poslovne interese u vezi sa Rusijom ili rade neposredno za tamošnje velike kompanije povezane sa državom, piše u izveštaju. Ove veze treba pažljivo ispitati, imajući u vidu potencijal ruske države da ih iskoristi. Članovi odbora također su kritikovali Downing Street broj 10 zbog odlaganja objavljivanja izveštaja 7 meseci nakon što je podnet na potpis. Downing Street je optužen za zadržavanje izveštaja pred decembarske izbore u Velikoj Britaniji i za odlaganje nominacija za osnivanje novog odbora, što je demantovano. Međutim, govoreći na konferenciji za štampu na kojoj je predstavljen izveštaj, jedan od članova odbora, Kevin Jones, kritikovao je premijera Johnsona zato što ga nije potpisao ranije, rekavši da nije bilo nikakvog razloga za odlaganje. Nedvosmisleno smo poručili da Rusija mora da prestane sa napadima na Veliku Britaniju i njene saveznike, naveo je britanski ministar spoljnih poslova Dominic Raab na Twitteru. Bićemo odlučni u odbrani naše zemlje, naše demokratije i naših vrednosti od jedne tako neprijateljske države, dodao je. Bivši predsedavajući odbora Dominic Grimm, koji je tražio da se izveštaj objavi pre izbora, rekao je za BBC News da je njegovo zadovoljstvo što je ovaj konačno ugledao svetlost dana, ublaženo osjećajem frustracije i čistog besa zbog načina na koji je se ponela vlada. Ministarka spoljnih poslova iz senke laburističke stranke Liza Nandy optužila je premijera za političku odluku da blokira izveštaj. Vlada je pocenila neophodnu reakciju na Rusiju i od velike važnosti da naučimo lekcije iz počinjenih grešaka, dodala je za kraj ona.